Не можеш прикинути, з'явлений телефон. Халло! Не можеш зовем поліцію, брат. Ајде зови. Ајде зови, да видим, па да пребијем и тебе полицију. Ја сам. Продајем пијета. Одакле ти мој број? Па не, брат, искрено. A voli me kurac i ekipa i sve da ti kurac. Jebote, sprnja. Pa nije sprnja, brate. Pozdrav svima ljudi, ja sam Simi. Dobrodošli ljudi u novi video klip danas. Kao što ste ljudi vidjeli po naslovu klipa, danas radimo ponovo prank. Ovaj prank mislim da će toliko da pokida, brate, da je to nerealno. Iskreno da budem, ovu ideju sam vidio od nekog stranog youtubera. Znači ljudi, u pitanju je to, Mitro i ja i dalje živimo zajedno u stanu. Ja sam njemu rekao, brate, idem ja do marketa da uzem nešto slatko, neki sokovi, sezance i to. Ja, on mora sad, mora, džip, mo kupi 20 džipova tako. Sve bih vas zamolio, ako možete, to je vama sekunda, bukvalno plus je besplatno, da kliknete subscribe, dume ko nije, idemo što pre na tih 100.000, cilj mi je za mjesec dana da dođemo do 100.000 na čemu to kanalu i da dobijem silver play button na kom će pisati Odi i Benny, tako da mnogo mi znači, ako možete udarite samo subscribe i like na klip i to je to, cepam deli, tako da podržite, molim vas. Neš jače, ja molim, neš ja, onoga, nema, uživaj pranku. Idem do radnje da kupim nešto, reko šta ćeš ti, on kaže mu uzmi nešto slatko. Ja sam ljudi, znači kažem još jednom, ovu ideju sam vidio od nekog stranca, youtubera. Uzeo sam ponosom njegov telefon, sad ćete vidjeti njegov telefon, znači samo da vidim da li je tu, da. Evo ga, znači mikrofon, to je to. I ljudi, šta je fora, ja ću zameniti karticu njegovu, znači kupit ću sad na trafici neku bilo koju karticu i snimit ću story i stavit ću na moj Instagram profil da svi zovete taj njegov broj i da bukvalno kada dođem u stan, ono, mikrofon stavim negde ovo ono i samo krene da mu zvoni, daš poruke, ja ću ljudima reći, reko šaljite mu preteće poruke, zovite ga, smarajte ga, ludnicu i to. Tako da ja mislim ljudi da će pokidat i ovaj prank, obavezno svi udarite like, znači pokidajte sa lajkom. Znaš se meni da si, ja ima snimač raz. Pa neće jedan. I od gluposti jer imam dete mali, izađem jedan. Ajde ljubite. Oni što ima 12-13 godina, 10, oni što kao vozi kola sam, zove se ko zove. Janko. Golden. Goldenito. Evo. Brate, ja ni meni zove, ja kažem lipo, slušaj, znači tu prvo lepo, pa onda na pušanju kažem druž. Imam snimač razgovora, poznam sam ti glas. Znači nemoj da se, znači nemoj... Što on tebe sprda nešto? Da, zove ono što sprde, znate, nađe oglas za telefon, pa zove, vi prodajete jugo, stvari nije jugo, nego je svinje, evo kažem druži, imam snimač razgovora, znači imam dalje, snimam 5 minuta razgovora. Kažem druži, ne te sprda, razlušno ne, rekao ne, ovako, rekao, ako neću te kola te sprda, vidite, ko ste rekao, izvijem i firmu. Jo, neću, rekao, dobro, rekao. Izložite mi, izložite se, reci koja je fora, brate, a sve mora, zove čak i broj mu se vidi, ono nije ni prikriveno, možda pozove da kaže, hoću gubiti. Ljudi, snimam prank, svi sad zovite Mitra na ovaj broj, također šaljite mu neke prijateljske poruke i sprdite ga. To je to. Evo ga, to je to, ide story, nešto sam bez veze napisao i evo ga ljudi. Znači, stavio sam Mitrov telefon i sad ćemo da sačekamo možda nekih minut, dva i već da ljudi počnu da zovu. Sorry za prizoru, znači, Panjković, nema pojma. Šalim se, dobro Panjković. Znači, prekidaju odmah, to je to ljudi. Kaže, imaš još 48 sati da vratiš onih 250 euro što si uzeo. Neš jače. Ljudi, idem brzo sad do stana, tako da, veliki pozdrav. Tako da, evo ga, već zovu, gledajte ovo. Svi zovu, brate, ovo je nerealno. Halo? Halo? E, čekaj, snimam i dalje prank, idem do stana. Zovi Mitra, vređe i ovo, ono, šalje neke preteće poruke, to. Ko je? Gde je moj brat Magic? Gde je brat? Tako da ovaj, kao, gledamo. Zovu Mitra. Prekidaj sve. Sad ćemo da imamo Mitrovu reakciju. Znači, najjače što ljudi šalju preteće poruke, brat. Blizu sam stana, da vidimo, znači čekam, već dve nedelje tebe nema, znači požurili će biti problema, nemoj da se kurčiš, više vrati pare. Pogledajte ovo, ovo je nerealno. Ljudi, moram staviti javno. Vidite ovo, ovo je nerealno, koliko ljudi zove. Vidite ovo! Vidite ovo! Ovo, ljudi, ja moram... Ja moram da snimam. Snima se vlog, brate. Ljudi, danas, evo ga, sad ćemo da spremimo doručak. Šta je? Gde je bio? Uzaj. A javi se. To je Lada. To je gasterica, mamo. Javi se. Evo. Ček samo.
Halo? Halo? Gazdarice? Halo? Stavi speakerfa. No, neće. O, vi, javi se, gazdarice. Ne sad. Halo? Halo? Halo, ko je to? Ko je to? Da, ja ti... Ko je to, ne razumem, ti mene zoveš. Ode sok! Da, bez. A on je već Dimitra? Ne. Najveće. Aha, jesi. Je, koga jebe, prekidu mu. Ko je? Treba gazdarica da te zove, dao sam njim broj, gazdarice. Ne razumemo? Halo? E? Zovi? Fanovi? E? Ko je to? Ko je to? Što si? O, u, pun ti prijeti. Šta je ovo? Halo? Metni ti ga malo. O, ne, ovo je. Ko je? Čitimo, jel ti slao neko poruke? Da, gledaj šta se. Čitaj, vidi. A, dobro, šta se. A sada? Javi se, ajde. Halo? Izludio. Halo? Halo? Ko je to? Halo, ti mafijaši. Mafijaši kid? Ko je, kaži mi ko si, samo mi kaži ko si da te nazvam, ajde. Kaže, ovdje mafijaši. Još zove, halo? Gazdarice, gazdarice. Gle, ja prekivo. Halo? Halo, pa te. Ko je to? Štravić. Pitam, ko je to? Pa kako ne neško je? Ajde, predstavi se prvo ko si, jer kad zoveš na telefon treba kažeš taj sam i taj sam, ajde. Pevaj. Pa brate, ja sam tvoj prijatelj, kako mi se neće? Evoj, pa ne se sam. Piše pozivatelj bez ID poziva. Kaže mi kako, nema ime tvoje. Ko si? Šta si, odakle si? Kako nema ime? Pa nema ime. Ja sam tvoj prijatelj. Kako se zoveš? Ja sam tvoj prijatelj. Stefan. Koji Stefan? Makaveli? Lo! Ono što smo pili piće pred djela. Najjači je. Ja nisam, ne znam Stefana, jednog Stefana u ovom životu znam. Kako ne znaš ovdje? Nemo, ne. Prekilje ga, da imamo mafijaše. Ljudi! Halo. Halo? Netnem ti ga malo. Kaži. Neći. Najjači. Jedan. Ko je to? Kaži ko je to? Pa ja sam, kako ne znaš ko je, ja to vodim. Pa odakle ti broj? Halo? Odakle ti broj, pitam lepo. Sad ili za oba zemlje? Ali najjače, ne, ja sam malo. Pitam... A on je mafijas. A ti? Prekine. Ajde, čita porad. Ne možeš prekinati, sjebam mi telefon. Halo? Halo? Ko je to? Ne razumijem, ko je to? Halo? Tako je prekine. Sad tako sam prekine. Ja vam kažem halo mi... Slomit ću ga. Znači, gledaj. Gle sad, samo gledaj. Ovo je nerealno. Gle sad. Gazdarica opasno. To? Gle sad. Tap. Sad će zvoni. Gde ti im poruke? Evo ka. Pa, jebe! Ti je tražiš. E, naći ću te, stvarno ću da te nađem, glavu ću ti otkinem. Bez emancije sad. Ko je? Šta ga je? Nećeš poruku na vas. Ja ne mogu da uđem u poruku. Jebote, znači ne možeš čovjek da uđe na Instagram. Halo! Neko se stavio tvoj broj. Halo! Ko je to? Ne, ono na nos priča. Kaži ko si da ti ne bi koski slomio. Gdje je poruke? Ma ne mogu da uđem! Halo! Ovo je nerealno, ljudi, šta se dešava? Halo! Šta ima? Kaži ko si? Andrija Babić. Odakle si? Ja. Na evo si. Nemoj propusti srce. Pozdrav za kuća. Pozdrav! Pozdrav! Na evo si! Ali oni se neće mafijaši. Šta je mangu pa jedan, nemoj da ti polomim pičku. To ne mali, kidiš što je snimao na TikTok. Pa rati, ulazi u tuđa kola. Ajde, sad ću ga zamljeni koje. Sad ću... Gledaj! Sad... O, brate! Brate, gledaj. Kao se ovo desilo s polu. Neće, ali neće sad da se javim se svima, javim se svima. Nek, lomi pičku, ajde, da vidim kom će lomi pičku. Čovjek, ne može uđe na Instagram. Halo! Halo, ko ti treba? Vico. Ko je? Andrija. Ko je Andrija? Pa brate, ovo je tvoj komšija, brate, ti kaže, nemoj mnogo jako puštat muziku, brate. Šta, ne razumijem koji komšija, nisam kući, brate. Ja nemam Andriju komšiju. I odakle to uopšte moj... Aj, kaži, kaži, le, polako!
Kaži ko si. Sluši. Kaži. Ne možeš zovem policiju, brate. Ajde zovi. Ajde zovi da vidim pa da prebijem i tebi policiju. Ko si? Ha, ti ne brate tvoj komšija. Ja nemam tvoj komšija. Kako nemam sve? Pa odaj, ti si brate pomešao brojku. A dobro, ajde. Ajde, ne idemo dalje, on se zvoni. Ti imamo, čekaj sam. Ali! Ljudi zovu. Halo. Halo. Ko je? Ja. Ja? Pozitivno, odakle ti moj broj? Pobjeda. Pa, odakle. O, pa, lepo, pitam odakle, imaš usta, možda kažeš. Našao. Odakle ti moj broj, poslednji put te pitam. Našao sam, evo, ja imam tvoj broj. Pa, ja ću tebe da nađem. Pa, ajde, slobodno doći. Slobodno doći. Čekam te, brate, slobodno doći. Evo, dolazim, lako. Ajde, ovo. Halo. Ko je? E, deš. Ko je to? Šta ima? Pitam lepo, ko je to? Pa, ja sam ovde, šta ima? Brate, si ti... Mitro, Mitro! Halo! Mitro, slušaj! Halo! Halo, Mitro, slušaj! Pričaj, šta hoćeš, ko si, šta si? Šta, šta ima? Šta ti treba, ti ništa? Traže mafijaše. A? Traže mafijaše. Gledaj, ja sam. Halo! Halo! Ko je? Halo, veš, ti nakon srađe u pet. Ko je to? Samo da mi daš 200 dinara. 200 dinara ti dam. Čemu piše njavokih poruka? Čemu pretnje? Možda te nađem sad? Ajde mi. Ajde. Ajde. Gde hoćeš da se nađem? Ovo je nekako šta se deša. Znači, ne mogu da verujem, bre. Kome ti kidano, bre, koliko imaš godina? Dve godine imaš. Tri, bre. Tri, ovo. Kapre, daj slomiti pičku. Ajde, kidano, smrljiva. Kako ću ti slomiti pičku, nisi svestan. Ajde, šutavi kido. Šutavi kido. Ako te nađem, ne da ti Bog da te nađe, uši ću da ti zvuča. Uvajte što za džogu. Ovo je spret, ovo je preterivanje. Preterivanje mi. Jesi u 5M-u? Jel igraš roleplay sad, GTA? Pa se uživa. Pozdrav za klip. Pozdrav brate, ili brate. Pozdrav za brata. Ali ja ću vas. Ajde. Gidu glupi ono u Lipski. Ček, ček. Pitam te odakle ti moj broj. Pa što na oglasi? Ja ću tebe da nađem na oglasima pa će tebe da nađu u bolnici. Pitam te odakle ti moj broj. Videćeš. Najjači si ti. Najjači sam. Videćeš odmimo. Dobro. Kaži samo da je od Simija. Jel Simi stavio negde moj broj? Ne znam ja, nije Simi. Koji će? Pravi. Koji će? Pitam te, kažem, ko je stavio moj broj? Gde si našao moj broj, odakle ti? Na kupon prodaje. Prodavam ti 200 dinara. Šta prodaje? Prodavali za 500 dinara, kaže, toliko ću jesti. I ti ga kupio? Da. Halo. Halo. On zemlja. Odakle ti moj broj? Pa, u našu. Gde si našao? U džepu. Pa, imam na internetu, izbacio. Ko je izbacio? Ja neću nikom imao pojma. Jel si im izbacio, kaži mi? Mislim. Ko je izbacio? Ej, kaži samo čoveka, ko je izbacio? Pa ne znam niko. Screenshot i pošalju poruku odmah. Pa ne znam niko. Najjači se, brate. Svaka čast za tako, ja nisam poslao. Halo! Tebi ti najjači što sam ga obukao. Halo! Halo! Tu nisam. Ko je? Ja sam, ja sam. Prodajem Fijeta. Fijeta? Odakle ti moj broj? Evo, brate, pa vidio sam oglasi. Gde si vidio, bre? Evo ga se. Odakle ti moj broj, pitam te ljudi. Se prodaje Fiat. No, oglasi sam vidio. Koji oglasi, šta se prodaje? Vidio sam neki Fiat. Jel dizel? Jer je dizel? Fiat, poveć. Halo! Mitro. Odakle ti moj broj? Svi mi izbacio na story. Mrš, bre, a što stakaš? Jebe mi te ja, hvala, brate. Što si izbacio na story? Što si rekao, Kidaro, mafijaška? Hvala ti, brate. Kidaro! Upao! Što si rekao, što stavio moj? Što si pička? Ko je, Simi stavio? Ja Simi stavio. Reku je već. Šta se rekao? Nisam ja jebote, koji ti kurac neko je, sam poslao on našu drugu i on je si on proširio. Dragan se poslao. Šta sad radim? Na meni je karticu, a svi mi kontakti ovde. Sve mi ovde. Može se to 100% rešiti, brate. Može kurac reši. Može, brate, ne mogu te više staviti. Znaš šta je fora? Staviš avio režim. Pa sad sam na avio režim. Pa to je to, sad nikada ne zove. A kako, a kako ja nekoga zovem?
Podne joj znam, moja, tebi smiješno. Pa ne, brate, iskreno. A voli me kurac i ekipa i sve da ti kurac. Jebote, sprnja. Pa nije sprnja, brate, moj... Sad me ljudi zove. Upriću ti novu karticu, koji ti kurac? A nije do kartice, brate, svi imaju taj moj broj. Taj broj koristim 3 godine, evo te. Sad dok ja... Jebi ga, mi se... Ljudi imaju moj broj. Teo sam da odredim sprnju, mada se smenu. A, zašto sam? Kurac, što smo ljudiš ovdje? Pa nije, brate, nije mala stvar, jebo. Ajde se da stavim tvoj broj. Oši, da mi svi zovu se. Pa čekaj. Pa više, ko ti sad zove? A vidi, pa vidi, reći, ma kako da koristim telefon? Ja bi ga. Kupit ću ti ja novu karticu, jedni kupit novu karticu. Nije fora do kartice, brate, razumiješ? Ajde, taj moj broj si. Sad ti niko ne zvati, vidjet ćeš. Ima jedna fora da se fiksa. Kaže, alo, vrli pička, dovolj da ti puca u noge. Neka ti posla. Ljudi, pa ništa, pa riješit će se to. Oni će joj zvati još minus. Samo što sam isključio aviorežim. Brate, znači, minut dva i to je to. A, i kako ja da znam? Sada će izbrisati, ja sam slučajno poslao nekom drugu i onda si on prišao. Bože si kurac. Lupa je, šta se ljutiš, pa jebote? Pa nije, brate, kako? Aj sad da sve i tvoj brat. Gle, si to. Ozbiljno. Ti si to. Nije. Gle. Reci kao, nemoj zovati ovo. Brate, kaži kao si, šta ti treba? Mitro. Kaži. Pogledam, ono bolje možda ima... Pogledam negdje kamere. Najjači je! Da. Gang! Ljudi! Evo je tvoja kartica. Halo! Evo je tvoja kartica. Uzmi. Užao sam... Pa odaš, pa koja kartica ovde? Kupio sam novu i stavio sam, brate, da zovu ovo da sprdaju. Ali jebo ti, pa došto sprso toliko? Ja rekao da si stavio stvarno moju, brate. Ljudi, uspešan prank je! Seri! Čekaj, stani! Ništa ljudi, eto to se tiče ovoga pranka, nadam se da ste uživali, nadam se da dobro prošlo. Mitro se dosta onako malo izdesirao. Ja sam stvarno nisam stavio moj broj, brate. Plus nam rekao, ne znam, da zameni karticu, treba mu i iglica, znam da nisam ponu iglicu. Da sam stavio na opravo tvoje broj, mogu bi ga baciti. O, gde si naš iglica? Otišu u mobilni servis, joj mi dali šrof. Aha. Ljudi, tako da to se tiče ovoga pranka, nadam se da ste uživali, obavezno ostavite like, komentar. I mi se vidimo sutra u novom klipu, do tada imate neki pozdrav svima, šta će oni kazati na kraju? Чу? Че?